ovako početi. 1988. godine čovjek po imenu Marko Ivić, bosanac, na privremenom radu u Njemačkoj, požalio se svom prijatelju da on i supruga ne mogu da imaju decu i da je raspoložen da usvoji neko dete. Prijatelj mu je rekao da u Jugoslaviji, tada se tako zvao ovaj region, može da mu pomogne, ali da je proces usvajanja, taj postupak da je komplikovan, da je dug i da ima jednostavnijih načina. Kada je Ivić došao u Jugoslaviju, došao je u Beograd, otišao je tamo na onu ginekološku jedinicu KBC Zvezdara, sačekao jedno vreme, a onda su ga uveli u jednu veliku prostoriju u kojoj je bio veći broj tek rođene dece. Rekli mu da je cena jednoga 10.000 maraka, da je cena blizanaca 15.000 maraka i rekli mu biraj. Ta priča je jedan od milion razloga zbog kojih smo organizovali tribinu o nestalim bebama. Mi ovdje imamo goste koje ću ja sada sa zadovoljstvom predstaviti, nadajući se da će i ova tribina, kao i svi koraci koji oni čine u traženju svoje dece i u ovoj borbi sa svim tim zlim stvarima koje se dešavaju i koje ih prate čitav život, od onog momenta koji je trebao biti najsrećniji za njihovu porodicu, a pretvoren u jedan od najtužnijih, pa je od ovog momenta. Nadam se da su na dobrom putu. Sa nama večeras, ja ću ovako, eto, ajmo ovim redom, gospođa Ana Pejić, ona je predsjednik udruženja roditelja nestalih beba Vojvodine i zamjenik predsjednika pokreta otetih beba iz Beograda koji se zalaže za promjenu zakonskog sistema koji reguliše ovu problematiku. Do nje je gospođa Ljiljana Stevanović, predsjednik pokreta otete bebe. Zatim, ja se izvinjavam, to je gospođa Ljiljana Stevanović koja je predsjednik ovog pokreta, a ovdje do Ane je gospođa Mira Škorić koja je majka jednog od tog deteta iz Novog Sada. I evo, pošto smo ispoštovali sve dame, tamo na drugoj strani scene jeste Milan Simić, oteto dete i pronađeno. Tako da ovdje imamo na ovoj sceni čitavu tu priču koja će, evo, i danas imati neki svoj tok. Nadamo se na ovaj način zabeleženo doći do mnogih ljudi koji se za ovo interesuju, mogu da pomognu i jednostavno čini jedan korpus svih onih dobrih misli koje će moći da pomognu svim onima koji su ostali bez svoje dece. Evo, da počnemo razgovor, ja bih upitao gospođu Anu, ona je simbol ovog pokreta, ovog udruženja, čitave ove energije koja je pokrenuta i koja, čini mi se, u Srbiji ovog trenutka dobija jedan zamah koji garantuje da će se doći do nekih rezultata. Pa evo jedno pitanje koje se meni u pripremi razgovora nametnulo kao zgodno za početak. Ako znamo da je čitava ova problematika i ovaj jad sa tom decom i sa roditeljima koji ostaju bez njih počela negdje polovinom 60. godina, a svoj zamah imala 70. i 80. Zašto tek početkom 2000. roditelji imaju konkretnu potrebu da se udruže i da naprave neku organizaciju koja će se tome suprotstaviti? Ja bih prvo da se zahvalim domaćini, gospođi direktorici Kulturnog centra, vama Radovane i našoj majki Ljubini koja je ovo sve osmislila. U ovoj lepoj sali, na ovom lepom mjestu.
Krađa beba, odnosno otmica beba, može se podeliti u dva dela, odnosno sad već u tri. Prvi deo je politički deo, koji je nikao odmah posle Drugog svjetskog rata. Ovo je studija koju su radili naši mlađi potomci koji su na tome radili diplomski ili su se prijavili za neke naučne radove. Znači, posle rata je postojala jedna kategorija podobnih i nepodobnih. Činjenica je da se društvo pravi tako što se povećava broj podobnih, a smanjuje se broj nepodobnih. Svi smo mi živjeli u tom periodu i znamo kako je to bilo prije. Znači, ako je neko toliko podoban i toliko veran, i toliko poslušan i toliko vredan, on je morao da ima i stan i kola i letovanje na moru, pa i vikendicu, ako mu fali dete, nabavit ćemo mu i dete. Znači, to je jedan deo politički, kada su deca uzimana iz porodice nepodobnih i davana podobnim, negdje do 80. godine. 80. godine, kad je došlo do pripreme za raspad Jugoslavije, može se tako reći, već neke pripreme, odnosno kada je Tito umro. Onda su službe koje su vodile državu se dogovorile da se podeli tržište. I krađa beba poprima čist mafijaški posao u smislu grupa koje su prodavale, od toga živjela, od toga se bogatila. Znači, više nisu bili gadljivi ni na dete romsko, ni na dete prijatelja, ni na dete, da ne kažem i rođenog brata i tako dalje. Znači, reper je bio nabavi i prodaj. I treći deo koji se sada dešava, a to je jedan tih deo koji se dešava ispod žita da niko ne zna, zato što smo mi kroz ove naše akcije podigli cenu deci, podigli opreznost budućim roditeljima, i znači, krađa beba više ne može da se dešava onako kako se dešavao. Ali imali smo neki dan koji je pratio, zna šta se desilo u Novom Sadu, a čuli ste i šta se desilo u Šapcu. Pa bi ja ovako, možda sada, možda i kasnije, dala jedan savjet mladim ženama i roditeljima koji treba da se porađaju. To su, znači, državni posao je prerastao u organizovane bande, koje još i tekako imaju svoje pipke, koje gde. Mi imamo zadatak da te bande izvučemo na livadu zajedno sa svim činiocima u ovom društvu. Znači, mi moramo uraditi ono što je naš zadatak, a to je naći decu i zaustaviti krađu u ovoj zemlji. I naravno privesti pravdi onoga koji je naše živote uništio. Oni nisu uništili samo naše živote, nego i živote naše dece i živote dece koja nisu ukradena i braća od strica, tetaka i tako dalje. I samo ću ovo još reći za ovaj krug. Od 1960. do 2010. u Srbiji je proglašeno mrtvim 240.912 beba. Od tih 240.912, statistika je to zvanično objavila, mi imamo po godinama, gradovima, porodilištima, proverom tih podataka, konstatovali smo da je taj broj bar još duplo veći, jer smo izvlačili pojedine godine i upoređivali sa onim što se nalazi u matičnoj službi i u bolnici. Znači, ja lično baratam sa cifrom od 500.000. Cifra od 500.000, ako je jedan deo dece i umro, naravno da jeste, to niko ne spori, kroz vreme, od 58. 56. čuli ste u Kikindi neki dan slučaj, 54. 3. Znači, ako uzmemo od tih godina do danas, to su sada dede i babe, to su njihova deca, to su njihovi unučadi, to je brat bratu najmanje milion i više stanovnika ove male zemlje, koja treba da brine o svakom svom čovjeku. Evo, toliko za ovaj krug. Pa, molim samo kad ste tu već da objasnite svim onim ljudima koji su čuli, koji prate ovo, ali nije jednostavno jasno. Kakav je model, koji je modus, na koji način se dete ukrade? Šta se kaže majci? Postoji više modela, a ti više modela su svi potpuno jednaki. Što se da zaključiti da su svi diktirani iz jednog centra. Znači, najlakši i najčešći model je bio
da se dete koje se rodi i zaplače, zamota brzo u neku pelenu, iznese iz prostorije gde se nalazi majka i onda joj se prilazi kroz neki pola sata i kaže joj se da je dete umrlo. Ali sada, kad ona pregleda knjige posle toliko godina, knjiga piše da je ona mrtvo rodila. To je jedan jeziv udarac koji žena doživljava. Kad čuješ plač svoga deteta i vidiš ga živo i zdravo i lepo od 3, 4, 5 kila. I onda pročitaš, kaže, majka rodila mrtvo dete. Znači, kad se tako zavede, onda se smanjuje dokumentacija. Ne treba potvrda o smrti, ne treba obdukcija, ne treba prijava smrti kod matičara. Znači, jedno 50% dokumentacije ide manje. To je jedan od modela. Drugi model je bio da roditeljima odnesu dete i da u toku noći majku pripreme uveče, znate, nešto nije dobro, pa za dva sata nije još mu je gore i u zoru dolazi vizita i kaže noćas je vaše dete preminulo. Znači, deca su se od nas odnosila da ih nikad niko nije video. Ni žive, ni mrtve, niti mi, niti članovi naše porodice. Recimo, u Kodosu Rumi bio jedan slučaj da su pola sata pre nego što su otpustili majku iz porodilišta, njenoj mami, to jest babi od deteta, i tetki, to jest ćerki od te žene, kroz prozor pokazali dete koje ide kući. Kad je žena sad podigla papire, pošto je umrlo pred polazak, piše da je dete bilo mrtvo, da je rodilo mrtvo. Znači, tri dana je bilo mrtvo, a oni ga gledali, igrali se ili dojili, ima i ko je dojio, tako da. Znači, deca su se iznosila, sada već, pošto je ova priča jako raširena, i mi smo saznali, recimo, nama su javljali u Sremskoj Mitrovici ko je nosio kroz kanale bolnice, pošto je bolnica u Sremskoj Mitrovici, sve, otprilike dosta bolnica ima te podzemne prolaze koji vežu zgrade i koji su u slučaju rata, bolnica se smešta pod zemlju i tako dalje. Ti podzemni prolazi su uvek izlazili negde, u neki park, u neku ulicu. To je taj neki evakuacioni izlaz, tako je. Kad smo ušli dublje u istragu i kad su nam ljudi počeli pričati, ali sve bez ikakve želje i namere da izađu u javnost. Znači, to je toliki strah. Oni se boje da će ih neko ubiti. Oni se boje da će ti... Za koga govorite da se boji? Za svedoke. I onda su nam pričali da su se kroz te podzemne prolaze iznosila deca, govorena su nam imena. Čak je jedna gospođa dobila nadimak kraljica podzemlja, koja je najviše išla tim podzemljem, iznosila bebe. Jer bebe nisu mogle proći noću u pola jedan pored portira. Ili portir bi evidentirao ko još iznosi bebu, otac i majka noću. Tako da ima raznih izlaza kako su izlazili iz bolnice ili u sred bela dana, ako je veća bolnica, tu niko ništa ne primećuje, a u malim bolnicama su iznošene na razne načine. Tako da modeli krađe beba su isti po svim porodilištima, ali zanimljivo je kad smo mi krenuli, to ovi roditelji znaju, mi smo dobijali i iste odgovore iz tih istih bolnica. Znači, dođeš na vrata, tražiš jedan dokument, a on ti onako kaže, gde si do sad bio? Šta si do sad, doktor ti kaže, šta si do sad čekao? A ti mu verovao, ti otiš kući, ti bi... Znači, to je jedan psihološki moment koji je isplaniran, da se nama kaže na vratima, ne bi mi počeli čupati kosu iz glave i vrištati i biti proglašene za lude babe. Naravno, mi smo to davno prevazišli, mi više na te fazone ne padamo, mi više čak i ne plačemo. Ova borba koju mi vodimo nama daje snagu, ovo je jedan perpetuum mobile koji raste iz dana u dan, ovo je jedna grudva snega koja se valja Srbijom, jedna bela grudva koja treba da izrasta u veliku lavinu. Ko će stati pred nas? Ko će nama pomoći? Ko će to rešiti? Vidjet ćemo, od nas ne zavisi. Mi samo to tražimo. Hvala. Sad hodim da... Napravili smo neki zamak sa ovom mikrotemom u okviru ove globalne. Gospođa Mira Škorić, majka iz Novog Sada, ima
ovo strašno iskustvo, pa nam malo recite o tome sa iz onog ugla kako vi to vidite, sa svim onim što ste doživjeli i što mislite da bi trebalo biti na strani. Pa, vrlo slična priča kao i mnogih majki u Srbiji. Ja sam se porodila 1. oktobra 83. godine u Betaniji u Novom Sadu. Znači, danas je mom detetu 37. rođendan. Eto, i kažem, jako slična priča, što kaže Ana, model koji se ponavlja, spavali su me, došla sam da se porodim, kad sam se probudila, videla sam neko dete, videla sam mladu babicu preko puta tog mog porođajnog stola, bila neko dete koje je verovatno bilo mrtvo, ja ne mogu to da tvrdim, ja sam ponovno utonula u san, ponovo sam zaspala, sad da li su me ponovo spavali ili šta se tu dešavalo, ja ne znam. Uglavnom, babica me pitala čija je ovo beba, ja sam rekla da je moje i nasmela sam se. Mislila sam, eto, porodila sam se, dobila sam dete i milijena dijela, prošlo je. Međutim, kad sam se probudila, konačno posle anestezije, bila sam u sobi sa ostalim porodiljama, a za to vreme, dok je trajao porođaj i dok sam bila uspavana, kako sam se budila, povremeno videla sam da sam sama u toj prostoriji. Što se inače dešavalo s svima majkama kojima su nestala deca u porodilištu. Bile su na neki način izolovane. Doktorka kaže da je načelnica, profesor Ljiljana Nikolić, mi je saopštila da je moje dete preminulo i da su se sat i po borili za njen život. Kad sam podigla papirologiju, meni to nije, u tom momentu nije bilo sumnjivo. A je li imala nekih problema? Rekli su mi da disanje organi nisu bili razvijeni, pošto je bio 8. mesec i porodila sam se u 8. mesec, to znači. Znači oni su se uhvatili za nešto što je odmjerno bilo moguć problem. Da. Rekli su da organi, disanje organi nisu bili razvijeni, to je sluča, da su se borili sat i po, što se ne uklapa. Ja sam se probudila 5 minuta posle porođaja. Po papirima stoje, u papirima piše da je dete rođeno 15 do 9, pre podne, na današnji dan, znači 15 do 9, ja sam se probudila, bilo je 10 do 9, kad me ta sestra pitala čija je ovo beba. A ako je ta beba već bila mrtva, znači podmetnuli su i mrtvo dete, posle 5 minuta. A doktorka je rekla da su se borili za dete sat i po, da su je reanimirali. Premestili su me tamo u neku prostoriju opet, u neki stari deo i to je to. To je bilo 83. godina. Da. Kad postajete svesni da je opravdano da razmišljate u tom pravcu? Kad vi počinite sumnjati? Pa znate kako, nikad vi niste načisto. Stalno vi razmišljate o tome, ja sam... Da li ste vi u ovom trenutku sigurni da... Ja sam sad sigurna da mi dete oteto. Tad sam sumnjala, kad počinjete vi da budete svesni da se treba zalagati? Kad je Ana počela sa njenim radom i kad je Ana počela da se pojavljuje na Facebooku, preko interneta, videla sam da tu ima nekih puno sličnih dešavanja sa ostalim roditeljima koji su se pojavljivali i shvatila sam da se to isto mene desilo. Hvala. Ljiljana Stevanović je predsjednik pokreta Od tebe. Ja pretpostavljam da vi imate iste ciljeve, iste metode rada, verovatno istu maršrutu kao i udruženje roditelja nestalih beba Vojvodine. Ima li neka razlika između te dve, ta dva pokreta ili organizacije ili udruženja? Ne. Šta vi iz svog ugla možete da kažete, koje je to nivo saradnje i tako dalje? Jeste li optimisti? Naravno, prvo bih da vam se zahvalim što ste nam organizovali ovu tribinu, na mnogo znači. Da se zahvalim Ani, zahvaljujući Ani, smo svi mi dostigli do ovoga. Ja sam isto počela sa našim slučajem da razmišljam u tom pravcu i da krenem sa
i da vidimo šta se desilo. Ja sam rodila 6.7.1993. godine u Beogradu u Narodnom frontu. Gledajući našu Anu na televiziji, suprug i ja smo rešili da krenemo da skupimo papire, da vidimo šta je istina, šta nije. I mi smo jedno drugo, kad smo počeli da vadili, evo je dokumentacija ovdje za godinu i poskupljena. To je dokumentacija sve vezano za vaš slučaj? Sve za slučaj. Dopis sa matičnom službom, sa bolnicom, sa MUP-om i na kraju sa ministarstvima. Pa tu sam se htio da spitam, samo vidite što rekli da stičete. Ako postoji nekakav mehanizam koji je vezan, koji se sastoji iz nekakvih karika delovanja, onda taj postupak, taj proces, ta metodologija krađe dece podrazumeva aktivnosti nekih ustanova koje nisu bolnice. Da, ja sam vam zato i donela ove papire, znači ovdje su sve papire, matična služba, front i MUP. I na kraju suprug i ja, kad smo završili uvidom u originalnu dokumentaciju, i sa Anom smo se sastavili, ja sam rekla, Ani, mi više nećemo da idemo. Kao da ne. Ili da upaljamo, a? Ne. Mislim da je upaljamo. Da se čujemo sad? Ne baš. Ne baš. Izgubila sam dobar glas. Ne. Alo? Vidi neko, molim te, šta je ovo. A sada? Samo da napravimo razliku između udruženja roditelja nesrba i obojrodine i pokreta od tebe. Šta ću ja sad tamo, a šta će li ja vamo, šta ćemo mi uraditi? Udruženje roditelja nesrbe Beba Vojvodine u svom programu, kao sva ostala udruženja, ima provođenje istrage, nalaženje dece, spajanje sa roditeljima, prikupljanje dokumenta, izloženje u javnosti, širenje priče itd. Sad vam je Ljilja rekla da smo mi jednog momenta došli do zida. Znači, prikupili šta smo prikupili, videli šta smo videli, razgrnuli to i došli do zaključka da mi ipak deca nismo našli. A to je cilj. Nama nije cilj registrator, nego deca. Stoga smo razmišljali dugo šta sad i kud sad. Sedam godina mi ovo prikupljamo. Koliko Ljilja ne znam, nije bitno, ali ja 7 godina. Znači 7 godina idem po televizijama, 7 godina od 24 sata ja posjećem 20, znači, verovatno i vi, i mnogi drugi, naravno, koji nisu ovde. Sad smo došli do toga da smo shvatili da ako stanemo, onda sve ovo što smo uradili, sem nekog zabeleška u novinama i u istoriji, će otići niz vodu. I dugo smo razgovarali s pametnim ljudima, tražili savet, pitali, i političare, i pozicione, i opozicione, i sastajali se i razgovarali i rekli, ljudi, aman, pomozite nam. Aman, pomozite, tražimo pomoć. To je jedino što mi sve ove 7 godina vapimo. I mi smo shvatili da ne da neće da nam se pomogne, hoće da nam se pomogne. Mi nikad, ja nikad nisam naišao na nekog ko je rekao, nek su vam ukrali decu i trebali su vam. Znači, svaki čovek ove države, i na položaju, i bez posla nam je rekao da je to strašno i da se to treba rešiti. To je, tu nema greške, ali dalje od toga ništa. Dalje od toga ništa. Onda smo došli do odluke da se osnuje ovaj pokret, gde ćemo promenuti ciljeve, odnosno proširiti ciljeve. Jer u okviru ovog udruženja nemamo pravo to da radimo. Znači, u okviru Ljiljinog pokreta dobili smo drugi deo, a to je deo okupljanja grupe građana koja će sutra izaći na izbore samostalno, bez opozicije, pozicije ili tako dalje. Znači, grupa ojađenih majki koja će izaći na izbore redovne, demokratske, naše, od ove zemlje i koja će pokušati da otme jedno parčence vlasti, bar onaj deo gde se nalazi tajna o našoj deci. A ako ne otmemo to parče, da budemo bar blizu da nekom
nekom molimo, teramo ili već na koji način, vidjet ćemo. Znači, Ljiljan pokret je jedna, što bi ja rekla, jača organizacija od naše, zato što ima više mogućnosti i više, veći klub delovanja. Eto, u tome je samo razlika, pa nek Ljiljan nastavi. Gospođa Ljiljan, dok vam dođe mikrofon, ja ću ispitati. Očigledno da se radi o nekakvoj sistemskoj zadršci. Sistem jednostavno, ne govorim samo o onome što je politička realnost u ovom trenutku. Da, ovaj problem, po onome što Ana kaže, što sam ja čitao pripremajući se, traje 80 godina. Traje šta je tu po vašoj proceni? Šta je problem da se to procesuira kao kad onome ukrade auto ili sruši kuću, ne znam šta? Da li je to možda da se roditeljima ne veruje dovoljno, da priča nije uverljiva? Da li je to možda ono kada kažeš ovom ću pričom da očepim nekoga koji je vrlo eksponiran u ovom mjestu na vrlo bitnom položaju? Da li je možda problem u tome što tužilaštvo nema dovoljnu samostalnost u pogledu onoga što je izvršna vlast i tako dalje? Da li, koji je razlog što se to ne procesuira i jednostavno ne dođe do toga da ovome kažeš penal burazeru, pokažnjavaš, sprečiš? Očigledno da pozivam veoma, veoma dubog problem koji traje i ne pita za političku partiju i društveni poredak i tako dalje. Da li smo u socijalizmu ili kapitalizmu, tako da. Šta je problem? To jeste, samo što mi tad roditelji 50-ih, 60-ih, 70-ih, 80-ih nismo znali. Nisu znali tad to što sad mi znamo. Nisu znali za papire, pa ja do 2018. nisam znala da mogu da izvadim papire za svoje dete koji su mi rekli da je umro. Kad smo krenuli da radimo papire, nismo onda uvidjeli i naravno nismo sad sigurni da su naša deca živa. Koliko hoće, mi ne znamo koliko hoće, ali niko neće da reši. Znači, ni predsjednik. A kako vi sad suočeni sa tim problemom, objasnite sebi. Ja se borim protiv nečega što je nadživelo i Tita, i Miloševića, i ne znam, ovo sve što je došlo protiv 5. oktobra, i jednako čvrsto stoji na temelju onoga što mene čini nesrećnim. Kako to? Vidite, mi sad kao majke, mi smo se odlučili i mi hoćemo da nađemo decu, mi moramo da nađemo našu decu. Mi nećemo stati. Mi smo krenule, mi se grčevito borimo i stati nećemo. Ako mi ne uspemo da izađemo na izbore, da bi promenili promjena sistema, da promenimo zakon koji možemo da dođemo do tih naših arhiva. Ako sam dobro razumeo, vi kad kažete promjena sistema, razmišljate o sistemskim zakonima koji regulišu ovu materiju. Jest. Sistem čine zakon. Pravila igre. Znači, kad menjaš sistem, menjaš pravila igre, menjaš zakon. To je, ne može drugačije, mislim, postoji i drugi način, to je revolucija. Ali ne mogu babe da idu u revoluciju. Znači, jedini način koji mi možemo da pokrenemo, to je da probamo da izmenimo zakonske propise koje nam stoje za vratom. Ajde, da bi to razumeli, ja se izvinjavam, ispričat ću vam kako to gleda Strasbourg. Znate, zašto je to kod nas toliki problem? Zato što je velik broj naše dece napolje. Jako velik broj. I sada, kad smo mi otišli u taj Strasbourg i sjeli s njima za sto, prva rečenica koju su oni rekli, ja to nikada neću oprostiti Mileni Janković, koja je sedela za stolom i prihvatila to što su oni rekli, ja sam se htjela tući. Oni neki novac izgleda, tako? Ne radi se o novcu. Oni su rekli ovako, što je bilo, bilo je. Tekovina evropske civilizacije vam neće dozvoliti da idete unazad. Možete samo unapred da se to više ne dešava i da se to više ne radi. Ako nađete dete, nađete, ali odgovornosti krivične nema, zato što je to zastarelo i zato što je tada, kad je taj doktor ili neki drugi čovjek ukrao vaše dete, to nije bilo zabranjeno. U vašim zakonima države Srbije ne postoji kazna za otimanje deteta u porodilištu.
Znači, niko nije napravio prekršaj, posmatrano pravno. Mi nećemo dozvoliti da osnovne tekovine Evrope padnu na tome da vi ne primenjujete zakon, krivični, ovaj, onaj. To je bila za mene jedan veliki poraz, ali ja njemu kažem, aman čoveče, postoje drugi članovi, članovi zločina protiv čovečnosti, članovi genocida. A oni su nama rekli, to vam ne piše u zakonu. Kad smo došli kući, mi nismo pravnici, kad smo razgrnuli zakon, zaista. I znate što se onda desilo? Onda su ubacili u zakon, ne juče prekuče, ima tome jedno 15 i više, 20 godina, možda i 30. Ubacili su u zakon da ako doktor proglasi živo dete mrtvim protivzakonito, kaznit će se zatvorom 6 mjeseci do 5 godina. I to se zove, to će se delo kategorizovati kao promjena porodičnog stanja. To mi danas imamo u Srbiji. Promjena sistema znači brisanje toga člana u krivičnom zakonu i vraćanje ove naše priče u neke druge tokove. Tokove genocida, tokove zločina protiv čovječnosti ili otmice. Kaže, ne može da bude otmica. Zašto ne može? Zato što je taj neko naš dete ranio. Da ga nije ranio, bila bi otmica. Znači, on se prema njemu ponaša lepo, vodio ga u školu. Znači, to je jedna pravna kategorija na koju su oni, koja je bila pripremljena u ovoj zemlji, da se komotno to može raditi. Očigledno je tako. Da, ali ta komotna kategorija pravna i danas postoji. I ja sam ubeđena da niko nije ušao u srž afere bebe. To su, to što se predočava, to je i mi što kukamo. To nama odnosi vreme. Prava srž afere beba glasi ovako. Ajde da ispričam nastavak, ovo je kuriozitet. Do sada nikad nisam rekla, pokušat ću sad samo ime da sakrijem. Ali ako mi se stegne omča oko vrata, morat ću reći ime. Nastavak Marka, s kojim si počeo ovu tribinu. Marko je svoju priču završio kada je rekao doktoru da ide, rekao je doktoru da ide i da neće odmah uzeti dete dok ne porazgovara sa ženom. To se svi sećate tog dela. Tu je kraj Markove priče, tako. Sećate se tog. Znači, svidalo se to njemu, uzeće, neće, ovo će, ono će, dvoumio se i donio odluku da ide bez deteta. Posle toga, diler koji ga je tu doveo iz Bugojna, Dragan Pravnik, i on su otišli na ručak u Zemun u restoran. U tom restoranu ih je čekao jedan čovjek. Taj čovjek još danas radi. Znači, taj čovjek, mi otprilike svi znamo ko je on, ali nećemo reći njegovo ime. Taj čovjek je dočekao njih dvojicu, pio je, Marko je napisao šta je pio, kafu i da li kolu, koktu ili nešto od tisokića i rekao je dileru iz Bugojna ovako. Taj čovjek se obratio dileru i rekao mu: slušaj, Sarajevo ti ide odlično, Zenica i Tuzla, tu i tamo, ali šta čekaš s Banja Lukom, što ne otvaraš Banja Luku? To mu je rekao u kafani. Marko tada nije razumeo šta to znači. Kada je bio u Beogradu, mi smo posle Beograda dugo razgovarali, jer mi smo tragali za Draganom iz Bugojna, za tim dilerom koji je njega doveo. I sve moguće varijante, i neke doktore, i neke političare, i neke ljude iz kraja, iz Bugojna, iz Srbije, izbeglice, ovake, onake. Mi smo njemu slali slike i pitali ga, možeš li ga identifikovati. Kad smo mu poslali tog čovjeka, on kaže, da, njega sam sreo, ali on nije Dragan iz Bugojna, nego onaj treći koji je bio kafani. Marko neće da izađe u javnost sa tom pričom. Ja sam ga molila i javno na televiziji jednom kad je bio na prvom kanalu jutarnji program. Ja sam sedela u studiju, on se uključio Skype. Ja sam mu rekla, Marko, milion ljudi nas gleda. Hajde, reci naciji ko je taj što vam je to rekao za stolom.
reći ljudima da znaju i političari, sadašnji, bivši, očigledno neko iza leđa dobro mrzi. Kaže, Marku, neću, čekam istragu. Marko je slučaj prijavio na Marčkoj policiji i oni tamo vode neke istrage. Kad to bi završeno, pite Boga, možda ja neću ni dočekati. Znači, organizovano do sitnih detalja. No, pre nego što ovaj, iz najneposrednije onako, ovaj, pozicije Milanove čujemo kako to sve možda izgleda, ovaj, ja bih pitao gospođu Ljanu Stevanović. 29. februara ove godine je usvojen predlog zakona o utvrđivanju činjenica o statusu novorođene dece za koju se sumnja da su nestali iz porodilišta u Republici Srbiji. Čak i određena i komisija koja će imati mogućnost da ulazi u dokumentaciju pojedinih ustanova koje su u okviru onoga što se istražuje. Šta vi kao neko ko je na čelu jednog takvog pokreta očekujete od takvog zakona? Mi ne čujemo ništa, mi nismo ni prihvatili taj zakon. Znači, ni roditelji, udruženja, roditelji nestali beba Vojvodine i pokreta, nismo prihvatili taj zakon i tim zakonom se samo utvrđuje status deteta. Utvrđuje se činjenično stanje. Što to znači, utvrđuje se gde je, a bez mogućnosti da ga vratite, kako mi sam razumem? Ne, uopšte ne traži dete. Dete se ne traži. Izvinite sam da kažem jedan član, još bi mi taj zakon i progutali. Taj zakon je podvala vladajuće partije Srbije. Evo prilike da kažem. To je neko napisao da pokaže kako je Strasbu tražio, evo mi napisali, evo vi to usvojite, evo vi to izbrnili. To je jedna velika podvala. Podvala je potvrđena tako što mi, naravno, nismo ni učestvovali u tom zakonu, ali znali smo od početka šta ne valja. Baš kad sve, što nema krivične odgovornosti, što nam neće dati decu, što je van parnični postupak, sve to baš kad bi progutali. Ali, ima jedan član koji, mislim da je 28, koji definiše kad je dete umrlo. Član je da li 27 ili 28. Tražili smo svih da taj član bude alfa i omega tog zakona. I to jeste alfa i omega. Da li može neidentifikovani leš da se proglasi mrtvim? Da li može, oni, ako je negde zakopano, da se proglasi mrtvim? Nema leša, niko vidio nije, nikto nije. Znači, da napravimo utakmicu, odnosno uslove pod kojima ćemo s ove strane, mi s ove država, da donosimo dokaze, je li tako? Znači, trebalo je tu da se da neka šansa, a taj član glasi ovako. Sama dokumenta, znači ovaj registrator, sama dokumenta nisu dovoljan dokaz da je neko dete mrtvo, to jest živo. Odnosno živo, to jest mrtvo. Znači, ja sad pitam Ljilju, šta imaš ti Ljiljo sem tih dokumenta? Ništa. S čime ćeš dokazati? Ili imaš ti dva svedoka da ti je neko ukrao dete? Nemaš. Tu se naša priča završava. Znači, zakon je napravljen zbog tog člana da bi mi svi ispali iz igre. Ali ima oni drugih nedostataka koji nisu toliko bitni koliko nas ovaj ubija. Znači, ako mi dođemo sada na sud i ako nama sudija kaže, čekaj, ovde piše nije rađena obdukcija, a trebala je. Ovde piše nisi identifikovala leša, trebala si. Ovde piše nisi ga odnela da sahraniš, a trebala si. To ćemo sve da im oprostimo. Ali, kako će sad sud da radi ako ne priznaje njene papire? Radit će veštačenje, jel tako? Dovešće jednog veštaka, recimo tebe, koji će ovo pročitati i popričati s Ljiljom i pogledati u bolnici, još što nema tu, i kažete veštak, vaše dete umrlo. To veštak se zove brat lažov. Znači, pitaj moga brata lažova. A šta, da li neko nas pita? Da li neko uvažava ono što mi govorimo? Vidiš, Radovane, to je jedna velika zamena teza. Ako je meni rasečen stomak i iz stomaka izvađeno dete, očigledno da neko treba da mi kaže gde ga je odneo. Jel tako? Odnosno da tamo predostavlja Peri, Pera, Đoki, Đoka, Miki, piše to u dokumentaciji.
i negde će se videti gde je nestalo. Ali, ne možeš od mene tražiti da ja dokažem da je Đoka odno dete. Ja sam bila drogirana i spavala. Znači, to je ta zamena teza koja se godinama u Bebi Vepera traje 20 godina. Ja naravno da imam ogromnu simpatiju za ove probleme koje vi, u smislu da empatiju, a ne simpatiju. Ali ovaj teret dokazivanja je uvijek na onome ko... Ne, o tome se i radi. Kako ja da idem s tobom na sud? Šta sam ja? Ja sam nepismena baba sa Peštera. Znaš koliko njih ima iz Bujanovca koje su danas čuvale krave, pa su zvale telefonom. Šta da ona radi na sudu da dokaže državi, sistemu, lekaru, advokatu, sudiji? Da je njoj pred 40 godina neko rasporio i uzeo i prodao dete. Kad smo kod toga, gospođo Stevanović, šta kažete za problem zastarelosti? Ovo je naravno, ovo spada u neke krvne delikte, a ne znam u što ovo spada. Ovo spada u najteža krivična dela. Takva krivična dela obično ne zastarevaju. Ali ja vidim da je ovde i to pitanje. Sve je problem. U nas je sve problem. Zaista, ako može da zastari tako nešto, onda je to stvarno... Jeste, ali niko nama nije posvetio pažnju da bi mi imali gde, evo da to tako kažemo. Mi smo napisali amandman u Skupštini Srbije, predali, nismo na njega dobili ni odgovor, bar da su nam rekli, izvinite, ne može. Znači, mi smo ukazivali na taj problem, kad smo videli da mi ne možemo s tim da izađemo na kraj, mi smo rekli ovako, ja stalno apelujem, ljudi, ne podnosite po tom novom zakonu, to je kraj Bebi Afere. Nećete decu naći, nećete rešiti ništa i dalje sam tog mišljenja. Ali, ljudi iz Evrope su nam rekli ovako, dobili ste zakon kakav takav, on će se u hodu menjati. On ne zna da se ovde ne može u hodu, naši zakoni su takvi, da se ne mogu. Ti kad ukradeš ovo, tebi će biti suđeno na onaj dan po onom zakonu kad je to ukradeno. Ne može ti se suditi po novom koji će doći u petak. Nema retroaktivnog. Znači, nema retroaktivnog. On to ne zna. Da meni sad, kad bi sada promenuli zakon i napravili bi ga da valja, on bi mogao da se primenjuje samo na one slučajeve koji nisu početi. Tako je, od dana. A ovi što su početi, oni se voze po onom momentu. Znači, bar toliko znamo iz prava, ne znamo mnogo. Znači, nalazili smo na velike i onda naš jedini revolt je bilo jaukanje, vika, demonstracije, protesti, pisanje po novinama i televizijama i tako dalje. A mi samo tražimo decu. Evo, ja sam razmišljajući o ovome posljednjih dana, mi ovdje vidim govori ona godinu dana. Da. I tko te razmišljao kako izgledaju ti ljudi, kako doživljavaju sve te vulkane promjena, ta deca koja su u jednom trenutku pronađena. Pa evo, imamo ovdje Milana Simića, on je oteto dete i prošao je čitavu tu priču. Eto, ja ne znam šta bi te konkretno pitao, ali ti nam malo ispričaj neki tvoj osjećaj i neko tvoje mišljenje o svemu ovome. Pa s obzirom na to da sam išao po terenu i naslušao sam se jako teških priča, znači nema grada gde to nisu radili, mada mene jako čudi u tim nekim malim sredinama, kao što recimo ajde Ubi ili nebitno sad koji drugi grad, gde se sve zna da se takve tajne čuvaju. Evo, to me baš onako iznenađuje. Da postoji, znači, kako sad objasnim, u manjim gradovima ljudi znaju šta je ko ručao danas, šta je ko... Razumemo se. Ali, recimo, te stvari se čuvaju, o tim stvarima se ćuti. Da li je to neki strah, šta je, ja nemam pojma. Da. Kad kažeš, ja ti ne persikam, da si malo mađi od mene. Stavili se sve više oni koji su mađi od mene. Šta sam htio kažem, kakav je tvoj osjećaj bio, kakav si imao ti osjećaj kada si došao do spoznaje da tvoj život, taj koji živiš, u stvari nije onakav kakav je trebalo da bude. Kakav je tvoj osjećaj bio, jesi li ti imao tu zrnce toga, daj da ne talasam, daj da to bude, ili si imao potrebu da račustiš stvari? Pričamo o 98. 9. 2000. nebitno ili pričamo sad u kom vremenu? Ne, govorimo o onom momentu kada si ti spoznao, kada si ti došao
do istine da ono što si živio u stvari nije život kakav je trebalo ti bude. Da, da. I da li u tom momentu ti kažeš sebi daj da ne talasam ili kažeš sebi da imam potrebu da vidim ko sam ja, čiji sam, gde, kako? Pa imao sam potrebu, ali s obzirom da ta Dana Pejić je živela u Rumi, nisam je ni poznao i nije bila ni priča da ću ikada upoznati. Znači, otišao sam 2001. Znači, pre 20 godina, znači u ovo vreme, otišao sam u Zvečansku. I ono što sam dobio od papira, mi par papira, to je. I ono što sam imao, što mi je mama dala, što je htela da mi da. Ili što je možda imala. E, onda, znači, i kažem eto i da se to nije desilo, da mama ostala živa, što bi je to i volao da jeste, ali nebitno, sad ne može da se promeni ništa. I dalje bi nastavio ovu priču i ovo traganje. Znači, ti našao tvoje roditelje? Nisi? Ne. Još uvijek nisi? Ali smo, vadići papire, dajući Ani, Ana mi je davala znači, smernice kako i šta. Ne da čekam, nego ne mogu nikako da mi pošalju. Da sam platio i nikako da mi pošalju iz Hjustona da uradim Hertvića. Vidiš, on spada u jedan model koji je vrlo čest bio, a to je da sva ta deca koja su ukradena, ona su ubačena u legalne tokove. To vam je isto kao kad neko krade automobil, pa mu prekuca motor i izda mu falš ovu saobraćenu dozvolu, na novu broj i tako dalje. Znači i ta deca koja su nestajala od nas, ona su ubacivana u legalni tokove, jer moraju dobiti matični broj, moraju dobiti ličnu kartu i tako dalje. Njegov slučaj spada u to. Znači, jako velik broj njih je prošao fazu da dete se ukrade od mene ili od nje i onda se negde nađe. To isto dete se nađe. Jer kako ga sada vratiti da se ponovo ubaci u sistem, da ima svoje podatke. Znači, moje dete, meni su čak to i rekli u Sremskoj Mitrovici, da je moje dete poslato za Beograd. Što bi bilo mrtvo dete, putuje, idu kola, ide šofer, ide pradnja, nose jedno bebče, umrlo za Beograd. Ni to meni onda bilo čudno, sad mi je čudno, sad razmišljam gdje bi bio mozik. Znači, dete se nađe. Milan je nađen pod prozorom žene koja će ga usvojiti. A to baš tu. Eto, baš slučajno tu. I, naravno, baš je ona tela baš takvog plavoku, baš ga je dobila i tako da je. Znači, on mora da uđe u proces centra za socijalni rad, rešenje, usvajanje i tako da je. I ona te papire sve ima. Znači, on je to prošao, ali su oni, vidite, kako je sistem onda funkcionisao, verovatno i sada tako radi. Postojali su uvek ljudi koji su bili antiprotivni ili koji su čutali, radili svoj posao, a znali šta se oko njih dešava. Oni su na neki način nama ostavili poruku kroz te papire. Te poruke se zovu greške za koje se mi vatamo. Znači, Milan ima jedno rešenje u kome se imenuje staraoc, recimo ona, a staraoc je alfa i omega kod usvajanja. Staraoc je pravno lice koje može to da odobri, a može to i da zaustavi. Znači, imaju... Pravno lice, to znači advokat, šta? Ne, to može da bude radnik, socijalni rad. To može da bude neka krediteljica, to može da bude... To je stručno lice koje će da bude na strani deteta i da zastupa interes deteta. Znači, da se stara o pravima deteta i zove se staraoc. Taj staraoc potpisuje usvajanje, znači to je jako važna i najvažnija osoba. Kod Milana staraoc ostavlja poruku, znači potpisuje usvajanje njegovo i dole dopisuje. Znači ako je danas prvi, pa ja danas odobravam njegovo usvojenje, ona je napomenula dole, ja sam ovo rešenje dobila nekoliko dana posle njegovog usvajanja, on je već bio otišao. Bio drugi oktobar. Znači, oni sređuju papir, znači dete je ošlo neko nađen pod prozorom, ovi su odneli i sad mi sređujemo papire. Ali žena ostavlja poruku, kako ja da budem starao s detetu, nisam videla dete. Ona, to nije jedino, mi smo to mnogo puta sreli, zvali smo čovjeka u Danskoj, koji je iz Srebrenice otišao, kaže, ma ja nisam videla dete. Kako nisi videla dete, bio si mu starao. Znači, ima još, recimo, Milan ima
zapisnik od policije koji nije zapisnik. Kako su ga našli taj dan pod prozorom, taj zapisnik ima. Policajac nije potpisao, policija nije potpisala. Ima jedno Pedro, potpisano, jedno ne potpisano. To je, tako je nešto šturo nađen tu i ajdi di. Znači, i, ovaj, zajednički imenom svih problema da. Koji se pojavljuju kod djece koje su nestale. Jeste ta papirološka nezvratka, tu je možda jedina šansa i najveći put da vi ostvarite svoje djece. Mi smo tu shvatili istinu, kod Milana je nestala dokumentacija iz Zvečanske. Ne dokumentacija, on, nego cijel, stvari cijel kojima sam znamo da naš. Ti, Ana, pomeniš kao priču, kao neku sekvencu, uvek se pomenjuje, ovaj, pominje papir, fali podatak. Nemamo mi drugo, ja imam ožiljak. To je jedini način, jedini način da, da... Jedini način da saslušaju našu priču i da sprovedu istragu. Imamo mi priču i žene koje našla dete, a neću javnosti, žena žive u Vojvodini, koja kaže nama u lice da je radnik službe njoj rekao nije njeno dete. Imamo mi priču čovjeka koga smo doveli na televiziju, živi gde dole u Ukrajini, onaj što je moj brat u Australiji, koji je javno na televiziji rekao da moj radnik državne bezbednosti rekao gde je moj brat. Znači, činjenica je, pazi, ovaj, Radovan, ti si čovjek pisan u vreme, kad smo mi odrastali, nije postojala rečenica možda, možda može, možda ne može. Nije postao, zamisli ti sada u tom nekom periodu nekom u svoju ruku reši da ukrade pet beba. Danas jednu za mesec, dana drugu i tako dalje. Da li je moglo to da se desi? To je nevjerovatno. To je nemoguće. Znači, nemoguće, nije se mogla kušnica obiti da se ne nađe u roku tri dana dete koje je to radilo. Da, znam šta hoću da kažem. Hoću da kažem da je sistem bio čvrst, da se prekršaji nisu pravili. Ti nisi smeo pesmu u kafani za prvo koju si teo, jel tako? Odmah te ocikare, čuje komitet, čuje policija, ideš malo iz zatvora, tako dalje. A sad pazi, nestalo, recimo, u Sremskoj Mitrovici, te godine 88. 36. Je li to moguće? I onda izađe neko i kaže, to je bilo pojedinačni slučaj i neko to radio na svoju ruku. Ne, na svoju ruku nije mogo da radi. Ne mogo da radi samo pod zaštitu. E sad, samo jedno pitanje, pa da damo malo ovaj mikrofon ovdje ljudima koji su na svojim tu pričama. Niko je tu, Mire. Tu sam. E, ajde sad ćemo samo da pitam nešto ovdje, ajde pitat ću gospođu Škorić. Ovaj, pre nego što Mirko damo mikrofon ovdje ljudima kako ko hoće da nešto kaže o svojoj priči, ti ćeš mu dati mikrofon. Tu je Marko, ne može da pročita, on ne vidi. On ne vidi, Marko je slijep. A može Marko da se popne gore? Marko, dođi gore, popni se kod nas. Ajde, pomozi se. Kako će da pomozi neko, tako? Evo ja. Da, pomozi mu. Kažete ovoj gospođo Škorić, u ime i gospođo Selanović i Pejić i gospodina Milana, bili mafije, je li tako? Da. To su opasni ljudi. Ja mislim da nas ništa ne može postaviti. Ništa nama roditelja, braće i sestara javi. To je vojska, ono što je bilo, priča se jasno, jeste to bio genocid. Ovo je genocid na kup. Neverovatno koliko je dete nestalo u ovoj Srbiji. Ja sam fasciniran ispravnom matematikom Aninom koja je na početku rekla kad ti pogledaš statistiku, pa to malo pojačaš, pa puta 3-4 tamo od dvije generacije, i što bi bilo? Da ste s nama na terenu i vi biste se zaprepastili koliko je dece nestalo. Ja sam samo hteo da konstatujem da vi sigurno stojite naspram jedne organizacije koja je strašna. Možemo da stojimo i da god mi ne povlačimo se. Šta god da je nevjerovatno. Mi se ne damo, znate kako, baš smo recitovali smo. Sad smo vidimo pesmu, smo recitovali da ojačamo. I sve tako dalje, tamo do Golgote, i kad nam ove otmete živote, grobovi naši borit će se s vama. Moram da kažem. Bir. Da kažem, ovo je stvarno... Moram, neprestana borba. Mislim, to je strahovite priče, vi ste... Teško je to. Meni je danas, eto... Nečeg ovdje. Da, moj detetu je danas rođen, da ona ga negdje slavi, neki je sa srećom, verovatno me ne čuje, ne može da je vidi.
Ne Ana, ja ću te zamoliti da za trenutak uzmeš ulogu voditelja. Da. I ovog dečka najaviš i kažeš šta je njegov uloga, šta vam pozvedaš. Da, eto, Marko ide s nama po Srbiji, skupnjamo potpise, podrške pokretu Otetih beba za izbore u aprilu koji će se održati. Marko ide s nama kao brat koji traži brat. Marko njega crta, o njemu priča, o njemu razmišlja. Marko je slabovid, dečko, i neće moći pročitati ovo što je napisao, a napisao je, pogledajte, jako krupnim slovima, ali ovdje je mnogo blješti, pa neće, Marko ide u školu medicinsku i to će biti budući lekar. Njegova majka će pročitati ovaj tekst koji je Marko napisao svome bratu kojeg traži. Još nešto da kažem za Marka. Marko nije slučajno slep. Marka sam rodila u istoj bolnici gde sam izgubila prvo dete. I ne bi dalje o tome, gurala sam nos da ne treba. I znači, znali su da je prvo oteto, a ovo drugo treba da mi bude opomena da ne idem dalje. Samo toliko. A dalje ne mogu da pričam zato što istražujem i sama i plaćam. E sad slušajte, ovo je moj Marko sastavio, ja sam mu malo pomogla, on ima jako malo vida. Zajedno plačemo za tim detetom. Slušajte. Dobar dan, ja sam Marko. Nije mi lako da danas budem ovde. Ja tražim brata, mene boli. A taj bol imaju sve ove majke ovde. Očevi, sestre i braća, otetih beba, slušajući vapaj svih majki, došao sam ovde. Hiljade i hiljade srpskih majki i okruženju je plakalo, ista ih je rana pekla. I svima samo dželati uđu u sobu i kažu: dete vam je umrlo, nema deteta, majka ga više ne vidi. I ne dobije na sahranu. Ja prvo dete nisam dobila na sahranu. Mnogi su roditelji našli svoju ukradenu decu, ali zakon štiti lopove, naše braće. Onaj koji je kupio našu braću može da vas tuži za uznemiravanje. Zar je moguće da lekar, babica, sestra, matičar, čistačica, dobivši veliki novac za oteto dete i time se obogatile da budu jači od države, zakona, prolivenih suza i jauka naših. Ustani narode, ustani Srbijo, pronađino ukradenu decu, dajte podršku na predstojećim izborima u Srbiji. Mnogi su umrli, a da nisu našli svoju decu. Pomozite da se nađu ukradena deca i da se množimo i da nas ima više. Nije istina da majke ne žele da rađaju. Treba im dati sigurnost i potporu. Da se mladi roditelji ne boje kad čekaju svoje čedo. Ujedini se Srbijo. Volimo se, pomažimo se, a prvenstveno nađimo svoju decu. E sad ću vam ispričati svoju priču. Marko, hoćeš da ideš na mesto? Vi ga niste ti mi se odveđu. Sad ću vam reći svoju priču. Porodila sam se 2001. godine. Moja je priča, kako bi vam rekla, sve su priče jedne, a ova je sigurna da je i dokazana, bar za mene je dokazana da je sigurna. Ja sam se porodila 2001. 28. marta,
Proteko je porođaj sasvim normalno, ja sam po meni bila trudna, ušla sam u deveti mesec, po njima nisam bila ušla u deveti. Dete je bilo teško, 2,50 kg. Kad sam se porodila, videla sam ga, zaplakalo je, i sestra mi donosi dete. Ja to neću nikada da zaboravim. Međutim, kako bih vam rekla, ja to ni u malom mozgu mi nije bilo da neko misli da ukrade moje dete. Šta će sa malim detetom? Kaže, majko, zapamtite broj. Ta luda žena, što bi plavila, možda je mislila da ću da iskrvarim, pa da malo mislim, pa da ide, pa nešto nije mi bilo jasno, otišla sam u sobu, rekli su mi da dete je odveženo na neonatologiju, kakvi videla sam dete, da je lepe okice, bistre okice, ručice, nogice da se kreću, čula sam plač, onaj zvonki plač, onaj jauk ili ono daktanje nekog, sve je bilo u redu. Za mene dete je bilo u redu. Dani su prolazili, meni niko ništa nije rekao, ja sam došla kući, nakon 3-4 dana, 31. sam izašla iz bolnice, ja ulazim u stan moje sestre i moja sestra, ja je pitam sestru, kad ćemo da idemo kod bebe? Pa ti ne znaš, kaže Verice, dete ti umre. Taj jauk, svoj jauk koji sam čula u ušima, to je prestrašno. Vidim na parkingu, dolazi suprug, suprug odlazi sa mojim zetom, ja onako u suzama, u haosu. Ja ne znam da sam nijednom u životu bila toliko izgubljena. Ostajem u kući, on odlazi na neonatologiju, na neonatologiji traži svoje dete. Kaže, nećemo moći da vam pokažemo dete, on daje 100 maraka, tad su bile marke. Daje 100 maraka, to su bile velike pare, za 100 maraka tad je moglo da se pređe mesec, jedna skromna porodica, to znate vam. Uzimaju oni 100 maraka, i daju mu dete da vidi. On je video dete, isplakao se nad detetom i kaže, ja hoću da ponesem dete, da ga sahranim. Vadi iz džepa sve što je imao, da kupi spremu za dete. Vi znate naše običaje da mi ne kupujemo pre toga. Ne dolazi u obzir. Ako je uzeo onih 100 maraka, uzeo bi i ovo iz džepa, je li tako? Uzeo bi to iz džepa. Ne i ne. Molim vas, odstranite se. I on onako sav uzbuđen, zet ga hvata, vuče ga odatle i odvodi ga. Jedva se odvaja od deteta. Godine su prolazile. Ja sam ćutala, on je ćutao. Ja sam ga mrzela u nekom trenucima. Zašto mi nije doneo dete što sam rodila? Imao je novaca, zašto nije platio i uzeo dete? On nije mogao da uzme dete. Ja sam to mnogo kasnije saznala. I ovom prilikom ja mu se izvinjavam. Šta bi bilo još, što sam čula par godina pre smrti svog supruga. To nije bilo isto dete koje sam ja rodila. Moje dete je imalo skroz kosu i na čelu. Dosta je podsjećalo na njega. Imalo je njegove oči, moj nos i usta. To sam odmah primetila. A on je video dete koje je bilo veće od moga, koje sam ja rodila, moguće da je imalo preko 3 kile otprilike, i bilo je bez kose. To dete koje je on video, bilo je bez kose. Ali kako bi vam rekla, u tim trenutku, pa šta sad, pa kako ću sad, mislim,
I šta se dešava. Ja s Markom moram da budem u Beogradu jer Marko je težak slabovid. A moj suprug je u nekakvoj tuzi, većinom vremena, pošto je otišao u penziju, dosta je bio stariji od mene. On je prihvatio i moju prvu decu i bio izuzetno dobar otac moje prvoj deci, koju je i iškolao. On ostaje većinom tamo, dolazi u Beograd, obilazi nas. I sad, pred kraj korone, moj muž meni kaže preko telefona: Verice, imam nešto veliko da ti kažem. Verice, imam nešto, jako ćeš se obradovati. Nije nas dočekao. Moj muž je poginuo u šahti, na vrlo čudan način. Moj muž, ja verujem 100% da je ubijen, jer je našo trag našeg deteta. Ovo nećete da čujete od drugih. Ja znam ko je učestvovao u krađi mog deteta. Ovom prilikom neću to da kažem, zato što je u istrazi. Oni sve znaju to. Ja sam im o tome pričao, svi moji znaju o tome. Kad dođe zakon, oni treba da izađu. Ne znam šta su uradili s mojim detetom. Mislim da su ga dali na usvojenje, jer zašto bi... Ili su ga prodali u delove. Što mislite, jedna majka kad to kaže? I kad je sigurna u to? Šta imate da mi kažete na to? Slušajte, ili će da se sve promeni, nisam ja jedina majka što ovako reaguje na sve. Ove majke su tihe, pate, guše se, ja se više ne gušim. Ja hoću da se borim, ako treba i oružjem ću da se borim. Jeste ne razumeli? Ja se izvinjavam što ovaj skup na taj način animiram, ovo je previše. Sve okej, sve okej. Ali ovo su osjećaji majke, ali više nema suza, samo borba. Ovo potresno što vi govorite, stvarno užasno je i teško se podnosi. To moj sin zna, zato i ovo napisao. Da li se slažete da damo još nekome priliku, ako ovo treba pojačavati? Slobodno ako ima jače od ovoga, ko želi reći, ko hoće da kaže nešto. Molim? Evo Ljubina hoće da kaže. Mikrofon. Evo Ljubina. Znači, Ljubina je majka koja se prodila u Novom Sadu. Inače sam iz Rume. Otišla sam na jedan normalan pregled u Rumu, gde me dočekala doktorka Smilja Lončar, to moram da kažem. I sva imena ću reći koji su učestvovali. I sva imena ću reći. I rekla mi je da bi bilo najbolje da ona mene odvede do doktora koji trenutno tu na zameni, a inače Amerikanac. I naravno ne vodi me... Zapamtite, Amerikanac. Amerikanac. I naravno ne vodi me tu gde su pacijenti, nego me vodi preko nekog hodnika iza i provodi me kroz taj hodnik da što manje budemo uočljivi. Uvodimo u njegovu sobu, ja ulazim tamo, a ono, jedan čičica se sve prero. Bez uniforme, bez išta. Dočekuje me i s vrata stavlja ruku na stomak i kaže meni: vi ćete se porodili 10. februara. Ja sam bila tipovana iz Rume, tvrdi. Ali mora da ići u Novi Sad. Da, stavlja Ljubina kod tog tipovanja. Mi smo pokazali dokumenta da narod čuje. Znači, lokalni dom zdravlja koji se zove, recimo, Inđija, vodi jednu trudnoću jedne majke sa sela, iz Ljukova. I kako
pregleda ultrazvuk i tako dalje, kako napreduje trudnoća, tako svu dokumentaciju upućuje u bolnicu Sremska Mitrovica. I sad se mi pitamo što bi bilo da je ta majka bila na putu u Parizu pa se tamo porodila. Ne, kad je ona dobila trudove, ta isti lekar koji održava trudnoću šalje je u Sremsku Mitrovicu. I nju dočekuje kompletna njena dokumentacija sa 3 mjeseca trudnoće, sa 4 mjeseca, sa 5 mjeseca, znači to se zove to tipovanje. Ili slanje ovce na klanje, to je doživjelo da je. A taj doktor, inače, je došao iz Tuzle. On je penzionisan na silu. Petrović beš. Milan Petrović. Da. Petrović, mi smo bili u Tuzli i razgovarali s Tuzlankama, ojadio je tamo mnogo. Petroviću je umrla žena na porođaju i oni su ga naglo penzionisali u Tuzli, on je osvanuo u Rumi, moja žena, sestra živi u Tuzli, ja je otišla s njom u dom zdravlja, ona meni kaže, pa Ruma uvek imala dobro lekare, što ste u grobinu uzeli, kaže, njemu žena umrla na porođaju. Tako smo mi saznali ko je Petrović, ali njoj je predstavljen kao stručnjak iz Amerike koji je došao sa Sobrerom. Da, kad otiče Smilja Lončara i meni predstavila njega kao doktora iz Amerike. I naravno, on je meni rekao, porodit ću se 10. februara i šalje me za Novi Sad. Ja dolazim u Novi Sad u 7 sati, puna čekaonica žena. I doktor kaže da ja uđem i obraća se ostalim ženama i vraća ih sve kući. Kaže, ja danas nikog neću primati, samo ću ovo ženu pregledati. I pitam doktora, o čemu se radi? No, a ne, to se ne odnosi na vas, to se ne odnosi na neku drugu. A ja samo ležim tu. Uglavnom, da ne dužim priču, ja ostajem tu u bolnici, rekao je da ostanem, ostajem do 10. kako je isplanirano. Umeđu vremenu, on mene bar jedno 3-4 puta dnevno pregleda, samo mene i sobe, nikog drugog. Ja onako kao zadušna baba idem tamo da se pregledam, zašto ne znam. Jednom prilikom pored mene je stajao čovek, u civilu, on me pričao nešto na engleskom, ali iza njegovih leđa je ulazio lekar. Nije ga primetio da ulazi, pošto je tiho ušao i gledao mene i slušao njegov razgovor i prilazi i pipa mene za puls. I kaže, pa doktore, ona je živa. Pa ne, kao mi smo se razumeli nešto, kolega, i on čovjek izlazi napolje i meni je samo odmahnuo ovako rukom ko veli, ja nemam pojma o čemu se radi. Šta je on planirao sa mnom, ja stvarno ne znam. Uglavnom, tako su trajali moji pregledi do 9. februara, 27. sam januara otišla, 9. februar, oni meni daju lasik, to sam ja posle saznala, jer tolika količina tečnosti iz nekog ne može da izađe, a da to nije bio Asiks ili i još neke tablete za smirenje, verovatno. Uglavnom, ja sam ceo dan iz mene voda išla kao kad odite česmu da curim. Ja nisam bila prvorotka, sam bila drugorotka, ja znam što znači kad pukne vodenjak, ali ovo je nešto nenormalno. Uveče sam izgledala kao on iz Biafre. Samo mi je ostao stomak, totalno dehidrirala. O, užas jedan. 10. me vode na porođaj, odnosno na indukciju. Da, molim te Ljubina, samo sekund. U razgovoru s jednom doktoricom, ginekolog pre nekih 15-20 dana, Ljilja i ja bili, Mirko i Zoran. Žena kaže sledeće, beše, koja ono beše bolnica? Višegradska. Kaže da su oni imali neki kako su oni to zvali, nije naučni rad, nego su se dogovorili da se rade prevremeni porođaji zato što je beba spremna da može da živi. Znači, meni je rađeno isto, ja sam došla bez bolova. Evo, Ljubini isto, zakazali taj dan vade dete. Znači, njima to dete treba. Nema veze što nama nije termin, i što mi nemamo bolove, ni krvarenje, ni nikakve znakove, ništa. Čak nam je rekla da je postojao načelnik takvog odelenja za abortuse koji su prešli granicu i za prevremeno izazivanje porođaja. To je, bilo je s nama još jedan doktor koji je to čuo i koji je rekao da će to iznositi u javnost, to je njega strašno pogodilo.
Znači, mi smo u stvari bili eksperiment. Tu vrstu eksperimenta je radila Amerika. To su prepisali. Radila je Španija, radila je Irska, radila je Čile, radio, radile su banana države. Eksperiment se sastojao u sledećem. Mislim da su tako pokrivali, da su u državi pokrivali taj posao, jer to je bio jedan posao, jedan biznis. Da se dete iščupa iz biološke porodice i da se posadi ili prebaci u neku drugu porodicu i da se vidi da li će geni pobediti ili će pobediti uticaj nove porodice. To je u svetu poznata naučna istraga i to se radilo izgleda i ovde. Povodom toga smo krenuli u Srpsku akademiju nauka, imamo jedan dopis iz njima, misleći da li imaju oni nešto u demografiji zapisano o tome. Ta demografija je davno ispala iz akademije nauka i dignuta na tavan. Mi sada znamo i gde se nalaze. Znači, mi sada znamo u stvari sve. Ja ne bih vas više davila, samo imam neopisivu želju da kažem odakle mi je energija i ovo što je Radova postavio s pravom. Zašto se mi ljudi ne bojimo? Cela Srbija se boji samo što majke otetih beba ne boje. Mi smo naše živote davno izgubili. Postoji nešto što smo mi preživjeli plus krađu deteta. Krađa deteta nam dođe ovako kao, što bi ja rekla, poslednji udarac. Mi smo doživjeli osudu sredine, veliku osudu. Od iste te sredine koja sada neće da nam napravi zakon, koja neće da nam otvori arhive, koja neće da nam otvori knjige, koja je negirala dugo, dugo godina, od 2002. 2000. godine je negirala bebi aferu, da uopšte postoji. Znači, mi smo doživjeli osudu, na nas su pokazivali prstom. Mi smo bili žene koje su rađale faličnu decu. U to naše vreme to je bilo strašno. Nama trebaju i psiholozi, i sociolozi, i pedagozi, i svašta nam treba da bi ova Srbija ozdravila. Zamislite vi, reče Verica, s mužem nije pričala, ja s mojim dve reči nisam, niste ni vi, mi sad razgovaramo. Mi nismo imali s kim da razgovaramo, mi kad počnemo tu priču, odmah ide za čepi. Mi nismo imali kome reći da je nama ukradeno dete. Da li je možda ukradeno? Da li je možda trebalo biti sahranjeno? Da li je u redu da je jedan hrišćanin dobija dokument u bolnici u kome piše vaše dete spaljeno? Ko je vama dozvolio da spalite našu decu? Hrišćani ne spaljuju svoje posmrtne ostatke. Da li to treba naglas reći? Znači, ta sredina koja je nas toliko osudila, nešto su brakovi se raspali. U recimo 80-90% su rastureni. Mi nismo imali više s kim šta da pričamo. Jedan broj žena je rekao da ne sme da ide kući. A neke su sve krve istrivale na vrata. Šta ćeš ti tu, ti rađaš mrtvu decu? Nama trebaju zdrava deca. Ja mislim da redko ko u Srbiji zna šta je bebi afera. Bebi afera je preporod ove države. Rešavanje bebi afere dešava se preporod ove mučene države. Lako ćemo mi izaći na kraj i sa autoputevima, i sa školama, i sa koronama, i sa ovim. Naša duša je bolesna. Mi smo tužni ljudi. Mi nemamo ništa lepo da ponesemo odavde. A pri kraju smo svi. Znači, mi se više, ne da se ne bojimo, mi prelazimo u ofanzivu, mi tražimo da se boje nas. Zašto bi se ja nekog bojala? Nekog ko mi uništio život? Pa neka se on boji mene, možda će mi pokazati. Ja sam, samo da malo te prekinem, ja sam to pitao ne čudeći se što je to tako, nek sam htio da podvučem to koga majka ima da se plaši. Mislim, pa to nema... Ima nešto, nešto što treba reći. Ja sam baš oštren na jeziku, mnogo istražujem i tako dalje, do danas. Nikad niko nije okrenuo telefon ili rekao Ana, začepi. Niko mi nije pretio, niko me nije presretao, niko mi nije gledao popreko. Ja ne znam odakle taj strah.
Zašto bi neko imao strah? Znači, kad meni nije niko pretio, što bi se drugi neko bojao? Mi ne radimo ništa ružno, mi nikog ne napadamo. Mi čak mirimo, vi nemate pojma koliko mi opraštamo, koliko smo mi spremni da opraštamo. Samo da nam kažu gde su deca. Ništa više. A znaš što je meni ovde interesantno, recimo, da sad gledam vas? Evo, vas četiri, Lugina i koliko je tima žena koje su to prošle. Kao sam, recimo, u Nairobi, u Keniji, ima problem. Ali, znaš ko ne uzme djecu? Onim ženama koje su teški socijalni slučajevi, koje žive na ulici. Sad ću samo da postavim pitanje, molim. Da, samo kažem. To je jedna stvar. Znači, u Keniji, tamo vide one mučenice koje ne znaju jesu pošle ili su došle, uzme im dete, ono nema šta da pritisne, koga zove, nema veze, nema ništa. To se gleda. Znam da je u Španiji, recimo, od 1930. do 80. dok je bio Franco, da su od toga napravili fabriku, da je čak rađeno po osnovama onoga što su zahtjevi eugenike. Od dobrih žena su uzimali djecu. Ajde, to je bilo u jednom fašističkom režimu i uglavnom su tu djecu uzimali oni koji su bliski Franco. Ali šta mene ovde fascinira? Ovde ne postoji jedan takav modeliran sistem koji brani one koji uzimaju. Ovde se ne uzimaju deca od žena koje nemaju veze, koje nemaju jezik i mozak, nego se uzima od žena, ne brenuje se, ne vodi se računa. Znači, neko je toliko bezbedan u tome poslu, da on uzima od svih ovih žena koje znaju da kažu. I ne plaši se da će, to je ono što fascinira. Jeste, seti se Marka. Njemu je rečeno bire, možda je to bila beba od sudije, možda je to bila beba od učitelja. To je nevjerojatno. Beba od medicinske sestre. To govori da je gigant sa one druge strane. Znači, Bato, taj koji je nudio Marku da bira, doktor Leposević, koji je od Narodnog fronta do preko Pančeva, do Zvezdare, imao svoje zadatke i vuku svoje osoblje. Akcija je išla uvek tako da dođu ljudi sa strane. On je imao tim koji je išao i nešto zapanjujuće, ti ljudi nemaju deca. Njima su se deca zgadili. Znači, njihove žene su nerotkinje. Da li su nerotkinje ili su i oni napravili nerotkinje, ne znam. Ali oni nemaju deca. Doktor Leposević nema deca. Mi smo se sastali sa čovekom u hotelu u kom su se dogovori stvarali. Čovjek nas je sačekao da nam je ispričao Leposeviću. Leposević je bio radnik službe, kako se to zove, savezne službe, tadašnje savezne, bila Jugoslavija pa savezne. Znači te 88. 87. savezne službe. I ministarstva spoljnih poslova. Otprilike do tih dokumenta smo već jednim delom malo i došli, začrpili. Leposić je bio lep čovek i voleo je kafane, išao je po, imao je novaca, rasipo je, imao je ljubavnicu kao anđela. Pričali su nam ljudi i kako su preskakali tarabe i penjali se na drveće i tako dalje. Ja želim ovim da kažem da mi znamo sve. Nama narod dojavljuje. Mi imamo istu priču, sa pet strana stiže do nas. Znači, stiže iz kuće, stiže iz komšiluka, stiže iz matične službe. Iako mnogo ljudi iz državnih institucija nam pomažu. Nezvanično. To su ljudi koji imaju svoju decu, svoje porodice. Koji misle kao što treba da misli jedan normalan roditelj. Znači, došlo je vreme da se Srbija pogleda u ogledalo. Ovo je greh prošlosti. I ovo je greh mora da se razbije da bi zemlja mogla nastaviti u jednu zdravu budućnost. Znali ste vi kad vi zatrpate po tepih? To vam je isto kao jednom braku kad se muž i žena sastavlju za večerom i znaju da je on danas išao na jednu stranu, a ona na drugu stranu i oni nastave srećno da žive. Nemaš. Moramo znati gde su deca. Evo, mi razgovaramo već sat i po. Ja sam zapisao jedno pitanje ovdje da ga slučajno ne zaboravim. Postaviti vrlo jednostavno.
Ja ne znam ko bi to od vas mogli odgovoriti, vjerovatno svi. Pitanje je kako se zaštititi, mislim na mlade parove koji treba da dobiju decu, posle ovih strašnih priča, posle svih vaših iskustava, posle tog lanca koji smo sad pokazali da postoji, da je stravičan, kako mlad čovjek i mlad bračni par da bude siguran da će biti sve u redu, šta on treba da uradi? Nikako. Pitamo mi Srbiju. Fera beba nije krenula od mene, niti od nje, niti od nje. I tu neće ni stati. Da li je neko odgovarao? Nije niko. Da li je neko snosio neke posljedice? Nije niko. A zašto bi oni stali, ljudi? Oni su i dalje komotni. Zašto bi stali? Mislite da će jedno zlo stati samo od sebe? Zato što smo ga mi kao prozvali jedan lica. Neće. Neće, njima treba i pare dalje. Ja ću vam samo podsjetiti ko je prvi otvorio privatne klinike. Gde, znate koliko košta aparat ultrazvučni i ostalo? Odakle im pare da to se otvara? Prodaje dece od divljih abortusa, od mita korupcije. Ova zemlja je okrezla u tome odavno, odavno, odavno. Kako stoji stvar sa inostranstvom, kako druge zemlje, jer tamo taj problem da govori? Da, sad, zamislite scenu, neko ukrao malog Engleza i prodao u Španiji. Jel možeš ti to da zamisliš? Jel možeš da zamisliš da neko ukrao malog Francuza i prodao ga Keniji? Jel možeš ti to? A ovo drugo ne, a ono prvo da. Ne, ne. Decu su prodavali banane države. Države koje, ajde da kažem nešto što, bar ja tako mislim, ne mora da znači da je tako. Znači, narod bez nacionalnog identiteta, što bi ja rekla modern narod, ili narod po staroj Jugoslaviji, najviše dece pali u krajevima gde je zaživjelo bratstvo i jedinstvo, ali baš onako od srca, to su industrijski krajevi. Kragujevac, Tuzla, Novi Sad, Kruševac i tako dalje. U čistim etničkim krajevima gde su živele nacionalnosti jednorodne, što bi ja rekla, da nije bilo toliko mešavine, tu je bilo manje krađe dece. Znate zbog čega? Zato što da li su oni poštovali sami sebe i svoje i da li nisu verovali državi, ko se kleo i verovao u državu, taj je verovao kao ja kad mu dođe i kaže da je umro dete. Znači, mi smo bili verujući ljudi. Nama su mogli da kažu šta god su hteli, mi smo sve verovali. Zamislite, jedan čovjek se javlja iz okoline Novog Sada i kaže ja 20 i neku godinu, a meni kažu, ako navališ da tražiš mrtvo dete, nikada više nećeš moći da legneš sa ženom u krevet, izgubit ćeš potenciju. I on ide kući da mu se to ne dogodi. I sad, udara glavom uzeti, kaže, ono sramota me da ti kažem što su meni odgovorili. Znači, oni su se u stvari življavali. Oni su mogli da kažu šta god im je taj dan palo na pamet. Mi smo bili jedna verujuća masa, stoka, ovce ili ne znam šta. Ovo je zdrava Srbija, ovo je Srbija koja progleda. Ovo je Srbija koja zna da razluči šta valja, šta ne valja. Ovo je Srbija koja ima porodice, mi smo svi porodični ljudi. Mi svi imamo kuće, stanove, kola i neku drugu decu. Znači, ovo je najlepši deo Srbije što je u BDR-u. Zato što je hrabar, zato što je čestit i zato što je progledo. Gospođo Ljiljana, šta vi možete da kažete u jednoj rečenici, kakva je perspektiva svega ovoga što vi radite? Gde vidite tu nekakvu konačnu pobedu i taj uspeh i koliko je on daleko vremenski? Pa to sad niko ne zna koliko je vremenski daleko. Mi se nadamo da ćemo da uspemo svi zajedno, a ima nas dosta i mnogo nam se još pridružuje ljudi, majki, roditelje, očeva, braća i sestara. Znači, samo na Zlatiboru sad koliko smo čuli iz krajine koliko je ljudi prišlo i rekao koliko traži decu. Isto koje su, recimo, dove žena u Beograd na neonatologiji. Baš puno. Tako da se, mi u stvari još se prikupljamo i rastemo i širimo, a nadamo se. Mi se iskreno nadamo da ćemo prilu izaći na izbore
da će nam se priključiti još dobri ljudi, svako u svom interesu, da nam se priključi i da pokušamo da rešimo sve probleme naše države. Prvenstveno bebi aferu, da nađemo decu i sve ostalo što muči ovu našu državu. Jesam ja upravo ako zaključujem ovako, kada se desi da se reši jedan ili dva slučaja po sistemu nekakvog domino efekta, verovatno treba onda očekivati da u tom modelu, po istim kriterijima, se nastavi da će otprilike to biti ključ za čitavu tu priču koja se broji desetinama hiljada. Dakle, treba samo početi, treba naći taj modus kako to pravno... Treba politička volja. Pa dobro, pa politička volja će doneti zakone koji će obezbediti uslove za rad. Ali kažem, kada to krene, kada se jedan nađe ili dva po jednom modelu koji je zakonski verifikovan, onda je verovatno... Onda je to verovatno podobno efekt će biti još. Ali treba da dođemo do... Do toga treba još velike kilometraže. Da, mi smo toliko blizu, a toliko daleko. Baš tako. Ja nekad mislim da nam treba samo jedan korak. Šta znači to? Evo recimo ja znam sobu u kojoj leži tajna velikog broja vas. Sobu u kojoj se nalazi arhiva. Ta soba nije u Mitrovici, nije u Ubu, nije tamo, ta je soba u Beogradu. Prilike su sve sobe u Beogradu. Znači, otključaš jednu sobu, pustiš nas, istražitelje, advokate, kome god, ako hoće majka sama, pokažite njoj. Znači, mi smo pismeni ljudi. Ona je završila fakultet, ja sam završila fakultet, mašinski inženjer, ovo, mi smo ljudi dovoljno pismeni da arhivu pregledamo. Mi znamo latinske nazove, tamo su deca umrla od iste bolesti, ili rupa na srcu, ili disanje putem. Disalo 10 dana pa umrlo, disalo 7 meseci pa umrlo od disanje putem. Znači, s tim nebulozom treba da se završi. Vi ste htjeli nešto da kažete, pa da polako prijudimo kraj. Ja sam nešto htjela da kažem. Ja sam da pravi pokazatelj da se nešto... Halo, pravi pokazatelj da se nešto zaista veliko dešava, to su zapravo ovi gradovi u koje mi idemo. Mi budemo kratko, 3 sata na terenu. Ja zaista se trudim što više potpisa da uzmem. Od ljudi koji tu prolaze, to znači jedan uzorak. Idem za čovekom, ako neće odmah da stane, i pričam. To se dešava, ja sam majka, otete bebe. I kad kažem jedno 5-6 rečenica, čovek staje, iako je muškarac, iako je u nekim godinama, kad ne bi trebalo da misli o tome, okreće se, daj ga, popuni ti ili ja ću da popunim. 90 do 95% ljudi mi potpiše. Šta ja imam više da kažem? Šta potpisuju? Podršku nama, majkama, opetih. Da, pokretu. Mi pipamo u stvari. I šta imam više da kažem? Znači da nas podržava 90-95% ljudi. A onih 5% ili 10% koji prođe, ili trenutno nisu u toj priči da bi mogli da priđu, ili imaju neke druge obaveze, ili su možda u medicini, ili su možda čak babice, ginekolozi, doktori, ili su njihove familije koje se boje toga, jer znaju da je tu došlo novca u kući, ali ne zna se odakle, zna se kolika je plata. Je li to dovoljno? Dragi prijatelji, čuli smo i više od onoga što sam ja mislio, se znao će ovo biti na moment i dirljivo i teška priča, ali Boga mi prevazišlo očekivanje, jer zaista ovo je tema koja mene ne čudi da ljudi dolaze i potpisuju i slažu se, treba samo da pokažu istu vrstu pristajanja i kada se politički organizujete, onda će to biti malo teže. Ali ja sam siguran da je ova priča toliko jaka da... Mi smo na teško navik. Jer ja sam čuo da je neko, da li to Ana rekla ili je neko rekao,
naša deca su rasuta tu negde. Iako je tu negde i drugi grad, i druga država, pa i drugi kontinent. Ali roditeljska ljubav ne zna za granice i vidim da ste vi sigurni da, da ćete na kraju naći svoju decu. Hoću. Dragi prijatelji, hvala vam što ste bili. Ovo je bila tribina o otetim bebama. Nadam se da smo učinili bar mali korak u istom smeru u kom hodaju i ovi ljudi koji su večeras ovde bili i govorili. Hvala što nam svima. Hvala.